Hajde pričaj što. Nema tamo mata. Reci, djede i Neno, hajte kući. Hajde kući. Djede i Neno. Dede Neno. Ja vas volim. Oni ćete. A ti goj. Gdje će otići? Goj. Oni oći goj. U Dublje. Ja. Aha. Ne. Gdje je bio? Hajde malo dole, trčite, hajde malo, trčite. Hajde, Elnure, trči. I trči za Ahmeda. A nemoj ga samo obarati. Vikni jako, djede. Dede. Neno.